Danas, u praktičnoj ženi, odlični rezultati kandidatkinja iz programa Mršavimo zajedno. Ja mislim da su mi dosta njih dve sad pomogle. Naravno, Zvezdana. Pre svega. Bila tu, da. Dimljena pileća prsa sa taljelatelama i sosom od plavog sira. Uzela si dobar komad. Voćna keks torta. Jednostavna kombinacija koju svi vole. Na, Kici je, stavi jagode sve. Obožavam jagode. E, može, ajde. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.